Dobrodošli u laboratoriju za supermoći. Do sada smo imenice opisivali običnim pridevima ili dugačkim relativnim rečenicama. Ali šta ako želimo celu radnju da spakujemo u samo jednu reč? Tu nastupa nauka. Mi uzmemo običan glagol, ubacimo ga u ovu komoru i on mutira. Dobija super moć da stane pravo ispred imenice i ponaša se kao pridev. Danas pravimo agente sadašnjosti i agente prošlosti. Particip 1 i 2 u potpuno novoj ulozi. Prvi eksperiment. Particip 1. To je naš agent sadašnjosti. Koristimo ga da opišemo nekoga ko upravo sada aktivno vrši radnju. Formula je smešno laka. Uzmeš glagol u infinitivu, na primjer warten, čekati, i na kraj mu dodaješ genetski modifikator, slovo de. I dobiješ wartend, čekajući. Da bi vam odmah kliknulo, evo trika. I umjesto da kažeš celu rečenicu der Mann der lacht, čovjek koji se smeje, ti to spakuješ u der lachende Mann. Ali pazi, pošto on sada glumi pridev, mora da dobije isti nastavak kao pridev, odnosno našeg zmaja iz 3. lekcije. Zato kažemo der wartende Mann ili bez člana wartender Mann. Slušaj ga u akciji. Der Mann der lacht, der lachende Mann, ein weinendes Kind. Das fahrende auto. Ovdje je inspekcija supermoći. Drugi oblik je particip 2. Njega ne pravimo od nule, njega već odlično poznajete iz perfekta. To su oni oblici sa ge, poput gekauft ili gelesen. Dok particip 1 označava radnju koja upravo traje, particip 2 je agent prošlosti. On opisuje završenu radnju ili njen konačni rezultat. Radnja je gotova. Kuća je prodata, knjiga je pročitana. I on, naravno, mora dobiti padežni nastavak za pridev na samom kraju. Slušajte. Das verkaufte Auto. Ein verkauftes Auto. Das gelesene Buch. Da razjasnimo dilemu. Kohendes Wasser je particip 1, voda ključa, radnja traje. Gekochte Wasser je particip 2, voda je prokuvana, radnja je završena. Ali pozor! Postoji jedan izuzetak koji ruši pravila laboratorije. Šta je sa glagolima kretanja i promene stanja? Onima koji idu sa pomoćnim glagolom sein, kod njih particip 2 nije pasivan. On označava završenu aktivnu radnju. Led koji se istopio je geschmolzene Eis. Led se sam istopio, proces je gotov. Dete je samo zaspalo, aktivno, ali je proces gotov. Ruža koja je uvela je ferblite roze. Aktiv, das kochende Wasser. Passiv, das gekochte Wasser. Ausnahme mit sein, das geschmolzene Eis. Die verblühte Rose. Sada prelazimo na naprednu genetiku. Prošireni atribut. U nemačkom jeziku možemo celu relativnu rečenicu da ubacimo kao punjenje u jedan sendvič. Kako to radimo? Stavimo član od imenice. Der stavimo na početak, Mann na kraj. Između njih, kao fil u sendvič, natrpamo sve dodatne informacije, a sam particip sa nastavkom za padež ide tik ispred imenice. Tako od rečenice čovek koji čeka na autobus dobijamo der auf den Bus wartende Mann. Zastrašujuće na prvi pogled, ali savršeno logično. Der Mann, der auf den Bus wartet. Der auf den Bus wartende Mann. Imam jedno pitanje za vas. Šta se desi kada ispred participa 1 ubacimo onu malu reč zu? Dobijamo gerundiv. To je struktura koja izgleda aktivno, ali ima pasivno značenje i u sebi krije obavezu ili mogućnost. Kada kažeš die lesende Aufgabe, to bukvalno znači zadatak koji se mora rešiti. To su pravila koja se moraju poštovati. Ovu super moć uvek prevodiš sa glagolima moći ili morati u pasivu. Die zu lösende Aufgabe. Die zu beachtenden Regeln. Ein zu klärendes Problem.
Eine kaum zu glaubende Geschichte. Laboratorija ne toleriše greške. Slušajte Žikine zamke. Zamka prva. Ne zaboravite deklinaciju. Nije das Verkauft auto, već das Verkaufte auto. Zamka 2. Pomoćni glagoli haben i sein se gotovo nikada ne koriste mutirani, kao ovi atributi. Izbegavajte to u širokom luku. Zvuči izuzetno neprirodno. Zamka 3. Naučite nepravilne oblike. Nije geschreibt, nego geschrieben. I posljednja, genijalna zamka. Gde ide ono malo zich kod povratnih glagola? U sendviču zich ostaje na samom samcatom početku. Zato kažemo das sich freuende Kind. Dete koje se raduje. Richtig ist, das verkaufte Auto. Nicht geschreibt, sondern geschrieben. Das Kind, das sich freut, wird zu. Das sich freuende Kind. Pitate se gde ćete sresti ove mutirane glagole? Svuda. U vestima ćete slušati o rastućim cenama. U ugovorima ćete potpisivati navedene iznose, a u uputstvima pratiti sljedeće korake. Ovo je jezik profesionalaca. Zato trk u opis videa. Skini našu Pix2Speak aplikaciju, preuzmi skriptu i reši zadatke u radnoj svesci. Sve formule su tamo. Postani gospodar nemačkog jezika već danas. Eksperiment je uspeo. Sada umeš da spakuješ čitavu dugu radnju. Jedan jedini elegantan pridev ispred imenice. Ali glagoli vole da idu na razna mesta, pa čak i u bioskop. Šta im treba za bioskop? Ulaznica. U sljedećoj lekciji rešavamo jednu od najvećih misterija Nemačkog jezika. Kada i zašto drugom glagolu u rečenici treba ulaznica zvana zu? Infinitiv sa cu nas čeka. Uči sa logikom i vidimo se. Ćus!